Jedan od prepodnevnih treninga Bekamenta Bukovičke banje, to znači smanjen roster za rad za trenera Sašu Bošković i njegov stručni štab. Približava se i početak prvenstva. Prvo kolo u nastavku donosi pa derbi kola sa ekipom Medicinara. Vi ste i u najavi nastavka prvenstva rekli da je to jedna od težih utakmica i važnijih koje će Bekament igrati ove sezone. Da li se nešto međuvremeno promenilo? Pa nije prva utakmica, uvijek svaka prva je teška, s obzirom da Medicinar gotovo sigurno ide u play-off, da se ti bodovi prenose, jako bitna utakmica za nas. Bitna je zato što je prva utakmica, što je Medicinar, što mi do sad nismo imali. Imali smo samo dve prijateljske utakmice, nismo imali prilike da odigramo još neku utakmicu i veliki problem to bi. Međutim, mi tu utakmicu moramo da dobijemo. Ja očekujem da ponovo hala bude puna, da nam pomogne, bit će jako, jako teško, bez obzira što smo mi njih lako pobedili u Šapcu. Ovo je svaka prva je teška, pogotovo što Medicinar dolazi rasterećen, nema nikakve ambicije, a mi imamo i onda je to veliki problem, pogotovo kod devojaka. Međutim, jako sam zadovoljan kako devojke treniraju, kako rade i puno, stvarno puno treniramo i mislim da će to dati rezultata. Možda će biti jako teško sad, možda, ali opet mi se spremamo za taj play-off i što je najbitnije. Da li se sastav Medicinara promenio, odnosno na prvi deo sezone? Pa verovojači su sigurno za što su igranije, verovatno će doći u kompletnu sastavu, što je ono što je najbitnije kao devojka kad igraju rastereće. Ne mogu ništa da izgubi, onda u takvim utakmicama daju najbolje što može. Niko ništa ne može da im zameri. Oni gotovo idu sigurno u kako se zove, play-off, ali bez velikih ambicija, ali mogu da naprave utakmicu da bude svakako iznenađenje. Mi moramo da to shvatimo ozbiljno, radimo dobro, rekao sam, najbitnije da budemo zdravi i da dočekamo to prvo kolo spremno. Da li je opasno za vaš tim što sigurno ima ulogu favorita u toj utakmici? Pa normalno, normalno da imamo ulogu favorita, ne samo na ovoj, nego na svakoj utakmici. Ne računamo tu samo Jagodinu kad budemo igrali u Jagodini i na isto kad budemo igrali u Nišu, sve ostalo je, ali imamo dobre devojke i dobro treniramo, dobro radimo i ja se nadam da će to dati rezultate, opet ja kažem. Mislim da smo spremni, dobro radimo, ali mislim da je prva utakmica uvek jako, jako bitna. A da li vas virus ima ulaze? Pa imamo problema, ali kao i svi, šta, nema tu kukanje. Imali smo sinoć prvi trening zajedno. I sad jutros pre podne sam oslobodio neke devojke, pokušavam da ih sačuvam, da budu sto svežije, da odigramo tu utakmicu kvalitetno i da pokušamo da dobijemo. Verovatno će to osjetiti i ostaviti traga, zato što nismo bili kompletni. Bilo je dosta ne povređen, nego bolestni. Subota 18 sati? Subota 18 sati, ja se nadam da će normalno biti hala ponovo puna, da će doći pomoći. Da napravimo ovaj rezultat koji nemamo ove godine opterećenje, da napravimo nešto veliko, ali ja se nadam da uz podršku i opštine koja je fantastična i normalno Bekamente firme, ja se nadam da ćemo ove godine napraviti jedan dobar, možda čak i iznenađujući rezultat, ja se nadam. Ilijana Nićiforović, jedan od prepodnevnih treninga, nešto manji roster igrača, pre svega da pitam za zdravlje, kako tebe, tako i za ostale devojke. Virusi oko nas kruže raznih tipova, jel vas to mimo išlo, jeste zdravi i jeste spremni? Nažalost, virusi nas nisu mimo išli. Svake nedelje je bar po jedna devojka bila pod uticajem tog virusa, ali u saradnji sa našom radom nekako smo to rešavali u hodu, tako da nije bilo nekih većih izostanaka. Nismo bile kompletne u tom smislu poslednjih možda desetak dana, ali nadam se da nas to neće poremetiti u ovom meču koji nas očekuje u subotu. A taj meč, kažu, Bekament jeste favorit, to može da bude opterećujući za ekipu u smislu da se eventualno opusti. Prva utakmica, protivnik je uvek motivisan bilo koji kada dolazi u Aranđelovac i uopšte kada Bekament gostuje. Kakvim sastavom raspolaže Medicinar? Medicinar raspolaže u istom sastavu u kome je i bio u ovom prvom delu sezone. Jedna mlada, kvalitetna ekipa kojoj motiva nikad ne manjka, tako da sam sigurna da će i ovaj meč sa nama ući maksimalno motivisano, što se nadam da neće predstavljati veliki problem za nas, jer bez obzira na sve to, mi smo ipak ekipa koja ima jako dugačak staž u Superligi i dosta kvaliteta, ne samo kvaliteta nego i iskustva, pored mladosti također imamo i dosta mladih igrača, ali mislim da to ne bi trebalo da ne predstavlja problem. Svakako i to što ulazimo kao favorit, također mislim da ne treba da bude neki veliki pritisak, s obzirom da je ovo već koja sezona u Superligi, mislim da neće biti nekih većih problema, jedino
možda ta neka doza mala nesigurnosti jer je to prvi meč u ovom predstojećem delu sezone, ali kad izađemo na teren i kada prođu prva 2-3 minuta utakmice, sve se to zaboravi i krene nekako svojim tokom, tako da mislim da će i ovog puta kvalitet presuditi i biti na našoj strani. Imali ste malo kontrolnih utakmica ovde sa Železničarom, jedna u Nišu, vidim da u izveštaju iz Niša tamošnjoj poslanici rukometni kažu da su treneri krili karte. Kakav je vaš utisak? Na Isu se dosta pojačala, imali promene u drugim ekipama? Na Isu se pojačala, da, sa desnim bekom i sa desnim krilom koji su došli iz Zaječara, jer se ekipa Zaječara rasformisala, kako već da kažem. Što se tiče drugih ekipa, mislim da su to u principu ekipe koje su ostale u istom sastavu, jer uglavnom igrači, retko koji igrači prelaze ovde iz klubova u klub, uglavnom svi traže angažmane preko. Što se tiče konkretno utakmice sa Naisom, svi smo nekako imali utisak da bio je to neki lep rukomet, lepo se igralo, tečno, sve ok, ali opet nije to bio onaj žar koji postoji kada igraju Bekament i Naisa, tako da mislim da smo svi nekako bili malo i pod kočnicom, da tako kažem, da nismo svi dali svojih 100% i takođe mislim da je treneri isto nisu pokazali sve karte, jer ipak tek treba da se igra i što kažu uvek treba imati neku kecu u rukavu. Subota 18 sati, nova podloga, praktično nova hala, samo treba što više publike. Kao i uvek. Mislim da je to već svima nama dobro poznata rečenica. Zaista bih pozvala što više sugrađana da dođu, da nas podrže, jer nam je to zaista potrebno, pogotovo u ovom drugom delu sezone i u toj nekoj našoj borbi i trci koju vodimo ka tituli. Nadam se da će nam ova promjena parketa biti talična u odnosu na onu prethodnu i da ćemo, ja se iskreno nadam i zaista bih voljela da ovu sezonu završimo onako kako mi svi priželjkujemo. Nataša Tanasković, osmeh na licu, ovo je malo neprijatniji deo za vas, rukometašice, razgovori za medije. Čini mi se da vam to nekad teže pada nego trening, ali evo, osmeh govori da će ići u nekom dobrom smeru. Da li je raspoloženje u ekipi isto tako? I pitao sam i ove devojke i trenera, virusa je puno oko nas, svi su nešto bolesni i ti čini mi se malo švrtiš. Kako si prošao do sada? Pa virusi jeste, vladaju, dosta nas je bilo bolesno, ali sve smo to prevazišli i spremamo se sad za novi početak. Nastavak gde smo stali i da bude to još bolje. Onda... Šta se promenilo u odnosu na prvi deo sezone? Ne sam recimo i druge ekipe, malo pratite. Pa mislim da su se možda i Niš se dosta pojačao. Zaječar je skoro i nestao, da. Šta znam, Medicinar mislim da je ostao isti. Sve u svemu mislim da Jagodina, Niš i mi smo nekako tu najbolji i onda na tri ekipe ćemo se boriti za taj plasman prvog mesta. Igrali ste u Nišu prijateljsku utakmicu, vidim po nekom izveštaju dole da su treneri i igrači dosta krili karte. Kako je Naisa po tebi sada? Pa po meni Naisa mislim da možda se samo pojačala malo u odbrani. Što se tiče napada sve je isto, tako da mislim da je samo odbrana malo pojačala. Bekament je najbolji. Dobro, vidim da je u dobrom raspoloženju da očekuješ utakmicu Medicinar. Može da bude utakmica teška u smislu da nekako svi vide da je to već rešeno napred. Nekako mislim da nama Medicinar odlično leži, čak što mislim da kod kuće će to sve biti kako treba, tako da ne brinem uopšte. Neće se uspavati? Neće.